I dok se u Srbiji svađaju oko toga da li je danas Sveti Luka ili Noć veštica, pomalo smo zaboravili na običaje ili bizarne običaje. Vidjet ćemo da li smo se dobro izrazili u našoj zemlji. Na to nas je podsjetila serija Crna svadba. Zbog čega su se na istoku Srbije mlade udavale za pokojnike i da li je taj običaj iskorenjen? U goste smo pozvali Anđelu Đermanović, ona je umetnica, i Aleksandra Repeđića, on je etnolog. I oni su i autori dokumentarnog serijala Počudište, o čemu ćemo takođe pričati. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Pa da krenemo od ovog običaja o kojem se zbog serije u poslednje vreme dosta priča. Ja sam rekla u najavi bizaran običaj i mislim da sam možda pogrešila. I tekako. Da, dobro, objasnite mi zašto. Zato što običaj kao običaj i u kultu mrtvih kod Srba i kod Roma, mi možemo svašta nešto nazvati bizarnim, ali to je ono što žuta štampa plasira, da bi se čitale vesti, dobili lajkove i sve ostalo, plus ono kad se doda foto, video, mislim da takvi bombastični nazivi, naslovi, i tekako štete kulturi, ali takođe i našem antropološkom radu. Upravo zbog tog naziva bizaran, nefakidašnji ili ostali sinonimi koji se koriste, i tekako jako pogrešno koristiti takve nazive, jer svakako vređa jednu zajednicu. Dakle, trebalo je da kažem samo običaj da se mlada uda za pokojnika. Upravo tako. Ne da se uda. Ajde sad objasnimo šta je crna svadba. Vi ste prisustvovali jednom takvom običaju. To je obred ili običaj? Kako? Neću pogrešiti sada. Nećete pogrešiti. Običaj, ali nije tako često običaj. Dešava se u severoistočnoj Srbiji. Kada ste prisustvovali vi? 2003. godine, nakon položenog prijemnog ispita. To je bio avgust mesec 2003. godine i mi smo prisustvovali običaju raskidanja crne svadbe. Pošto samo običaj kao svadba ne postoji, ali postoji raskid crne svadbe, odnosno devojka više nema obavezu. Ali pre toga mora da dobije tu obavezu. Pa ona je dobila, mislim, ona je samo prihvatila obavezu, to je bila drugarica pokojnog, gde je ona prihvatila obavezu da kao navodno biće njegova žena tokom godinu dana. Ali objasnite nam ovo od početka, jer smo o tome čitali smo u štampi i mogli smo da pročitamo da je baka od pokojnog mladića imala san. Ispričajte nam od početka, kako se dolazi do upražnjavanja tog običaja? Kada se on dešava? Kult mrtvih kod Vlaha je jako kompleksan. I te kako je obrađen u literaturi etnološkoj i antropološkoj, i onda možete da vidite koliko je sve to kompleksno i koliko postoji niz običaja koji moraju da se praktikuju. Vlasi zamišljaju onaj svet bez vode, bez svetla i sve ono što se prilikom namenjivanja, odnosno do 7. godine, prilikom daća i pomana, sve sprema, jeste da se obezbedi pokojniku sve ono što ima na ovom svetu. Upravo i to žena je sanjala da se ono ženio na onom svetu i jednostavno ne može da nastavi svoj život tamo ukoliko ne prihvati obavezu njegova bivša devojka, pošto je preminuo, ili neko ono ko će prihvatiti dana kao na ovom svetu, imitira njegovu ženu da bi on nastavio svoj život tamo. Upravo je njegova drugarica iz tog razloga prihvatila tu obavezu od trajanja od godinu dana, kao što je ovdje bio slučaj, da ona jednostavno imitira na taj način kao da je bila udata za njega, da bi on mogao sa svojim životom. Da li se ta svadba dešava? Da li postoji običaj, jer smo takođe mogli da pročitamo, da se onda odlazi, da postoje svatovi, da je običaj... To je raskid. To je upravo raskid crne svadbe, jer sam čin venčanja ne postoji. Se ne dešava. Ne dešava. Dakle, ona je samo prihvatila, tu nema nikakvog obreda. Nema nikakvog... nikakvog obreda da sada nešto da ona oblači venčanicu ili šta god, mislim, kako bi ljudi plasirali danas, nego jednostavno čist dogovor između porodice i nje, da li ona prihvata ili ne prihvata obaveze. Kakve su njene obaveze tih godinu dana da nema dečka? Tih godinu dana da nema dečka, znači da ne može da se zaljubi, da ne sme da se zaljubi, da nema vezu, seksualne odnose, i to je njena obaveza. Nakon raskidanja crne svadbe ona nastavlja sa svojim normalnim životom, tako da... I vi ste prisustvovali čini raskidanje crne svadbe. Krenulo je kao i svaka daća, kao vlaška pomana, s tim što se u ovom slučaju okitili su se automobili, u to ovom slučaju bilo dva ili tri automobila, koliko se sećam, krenuli su svi koji su pozvani da prisustvuju samom događaju, porodica, prijatelji. Kao što je na svadbi, jel' tako? Ne, kao što je na svadbi, kao što je na daći. Na daći, tako da moramo da razlikujemo te termine. Otišli smo do centra sela. To je pomen u stvari. Pomen, da. Dobro.
Otišli smo do centra sela, vratili smo se do groblja gde je ritualno polomljen barjak da se označi da je raskinuta crna svadba. Na barjaku je stajala njegova fotografija, ime, prezime, datum rođenja i datum smrti. I onda je taj barjak ostao na groblju, mi smo se vratili gde se postavio ručak, namenilo se za dušu pokojnog. Nakon svega toga odigrano je kolo koje je namenjeno, okađeno zajedno sa njegovom slikom i onda kada se kolo završilo, baka rekla sada je raskinuta crna svadba. I upravo je to taj čin samo da se prikaže da kao eto, svadba je bila, tu su bili muzičari, sviralo se, ali to je nakon godinu dana od njegove smrti. I to nije jedina koja je bila, vi ste na toj bili. Evo, za 17 godina iskustva ja sam samo jednom video i prisustvo o raskidanju crne svadbe. Prema rečima naših informatora na terenu kada smo to radili, u selu Ranovac crna svadba je pre toga bila 1991. godine. Jako je redak običaj, a praktikuje se upravo u tom delu. Mlava, Zvižd, u osnovnim delovima severoistočne Srbije, kao što je Negotinska krajina, Poreč i ovo, taj običaj se ne praktikuje. Kako ste vi doživeli? Vi ste, dobro, vi se bavite, vi ste etnolog i sigurno doživljavate drugačije nego bilo kod nas, ali sam takođe sigurna da ste imali neko osjećanje i kako ste prosto... Pre svega ja sam pripadnik vlaške zajednice, tako da mi ni jezik i običaj nisu bili strani, ali svakako sam običaj, pošto u Poreču se takav običaj ne praktikuje, tako da mi je ovaj običaj bio jako strani i nepoznat. S druge strane, imao sam tada obavezu još kao dete koje će tek da krene na studije, da drži diktafon, prvi put se susrećen sa tim i jako emotivno sam doživeo sam taj čin, iako nisam poznavao ni preminulog, ni samu porodicu. To je neko moje prvo terensko iskustvo. Tako da tu sam primetio ono i šta trebam u svom metodu i kako treba da se odnosim. Jer ipak je jako teško, znate, čovek koji je preminuo, dečko, on je godinu dana bio samo stariji od mene. Svakako se nekako poistovećuje čovek i sa porodicom i sa osjećaj u tom trenutku. Nije sve jedno. Jako emotivno sam doživeo sam taj trenutak. Jer kada shvatite da je on jedinac, kada porodica pokušava da učini sve za njega, da nema više naslednika i imanja i kuće, kako da se ne saosećate i sa porodicom i sa njim i da doživite i tugu i bol koju oni osjećaju u tom trenutku, a vi ste prihvatili su vas da dođete i sa diktafonom i sa kamerama i fotoaparatima da prisustvujete svemu tome. Tako da tek onda možete da shvatite koliko njima sve to znači i koliko to uopšte nije bizarno, nego je ljudski i ljudski i čovečno da se tako nešto organizuje, jer oni su izgubili sve. I koliko sad uopšte, kada vratimo sliku nazad, nije na mestu da to zovemo nekim bizarnim običajem. I zbog toga sam vas i pozvala da razjasnimo. Ima dosta, ne možemo, rekli smo, ne govorimo bizaran, ali ima dosta običaja koji nama nisu bliski. Imate i krvnu osvetu, recimo. Tako, ali upravo dolazi zbog nerazumevanja kulture, jezika, tradicije. Ljudi ne žele da pročitaju danas, pročitaju samo naslov, ne žele da pročitaju celokupan tekst, da vide koliko običaja postoji koji su nama jako bliski. I šta bismo mi sve učinili kada bismo izgubili nekog najmilijeg i najdražeg? Naravno da se uključuje sve onda. Da, najlakše je okarakterisati nešto kao sekta, bizarno i etiketirati. Najlakše staviti naslov, foto, video, bizarno. Da. Ovaj običaj potiče iz Rimskog carstva? Ne, on postoji u... svuda, mislim, na celoj planeti ljudi se odnose svakojako prema svojim mrtvima, jer oni odlaze u kult predaka, drugačije se odnosi prema kultu mrtvih. Ono što u literaturi jeste poznato, da kod Maškina u istoriji Rima pojavljuje se deo gde on piše o tome da se isto kada neko umre mlad, da se priređivao takav običaj. Takav običaj je poznat i na širem prostoru Balkana. I u Hrvatskoj postoji sličan običaj kada neko umre mlad, pa se žena oblači venčanicu oko muškarac, pa se na taj način nekako ritual. Imamo i primere i u kultu mrtvih kod Srba, kada neko umre mlad, oblači se pokojnik ili pokojna u belo.
Mislim, tako da nije strano, samo drugačije se to zove i drugačiji to način, ali uvek postoji taj segment gde možemo da okarakterišemo nešto samim činom, da može da se nađe paralela i da se drugačije pogleda na sam običaj. Da, i iskoristit ćemo još i vaše znanje da nam približite još neke običaje za koje ne znamo ili koji su nam strani. Anđela, vi ste umetnica iz tog ugla. Kako vi gledate na ovakve običaje? Ono što koliko vas se inspirišu zapravo? Pa, kada je reč o običajima, samom kultu smrti i samoj smrti, to je za umetnike od uvek bila izuzetno plodna tema, zato što smrt je samo najava i podsjetnik prolaznosti, a prolaznost te podsjeća da si sada ovde i da treba da uživaš i da koristiš to što imaš. Tako da, iz mog ugla, prolaznost, kraj i smrt su nešto pozitivno, jer me to čini aktivnom sada i ovde. U našem serijalu Počudište, da. Mi smo, to je serijal dokumentarnog filma koji je tek započeo, emituje se na našem YouTube kanalu. Prošli smo kroz jedan segment kulta mrtvih kod Vlaha, odnosno kroz pomanu. Pomana je nešto slično daći, samo je, kako je već kolega napomenuo, kod Vlaha to mnogo kompleksnije. Mi smo snimili običaj izlivanja vode za pokojnika koji se odvija, odnosno ono što smo mi snimili, dešavalo se u šumi, pored reke, uz vodu. Običaj koji vodi žena sa decom. I kada sagledate sa te strane, vi onda isključujete zapravo element bizarnog. Jer ono što možda moja uloga najveća i osnovna kao umetnika jeste, to je da objasnim da je bizarno stvar percepcije. Percepcije, tako je. I da je to do nas, kako mi. Tako je, jer bizarno je ono što je nepoznato. Ono što je nepoznato, toga se plašimo. Nijedan običaj nije nastao forme radi. Jer svaki običaj je nastao iz nužnosti. Nužnost je i emotivna. Nužnost je takođe i iracionalna, jer čovjek nije striktno racionalno biće. Vodi nas toliko toga podsvesnog. I negde sa ciljem da ti u nekim situacijama, kao što je to kad izgubiš najbližeg, bude lakše. Upravo tako. Upravo tako su i nastajali. Jeste, pa tu je i opet i zajednica koja pomaže i samoj porodici, tu je uz nju, svako ima razumevanja. Takođe, kada je sama pomana, sav hleb sa simbolima koji se nalaze, podeli se ljudima koji su tu došli. Na taj način se pomaže i zajednica koja dolazi i sve ostalo. Pa na kraju krava može neko da kaže da je bizarno kada dođemo, ne znam, 40 dana, pa dođemo i donesemo hranu ili posle sahrane, kada se tu običaj je da se uzme komadić hrane, da se popije piće za pokoj duše na groblju. To takođe za nekog može da bude... Bilo je i drugih običaja, na primer, kada pokojnik umre u istočnoj Srbiji u Ponišavlju, da se probode iglom sam pokojnik, da se ne bi povampirio. Danas se kaže svi su vakcinisani i ovo ostalo ne može da se povampiri jer je koža već bušna. Na taj način bismo i to okarakterisali kao bizarni. Jer onda imamo i vampira i sve ostalo. Neko ko je naš najmili, dok s kime smo sedeli do juče, ne znam, pili kafu i pričali, sada odjedan put praktikujemo. Ali to je ono razumevanje i način i odbrambeni mehanizam od onostranog. Jer ljudi drugačije su doživljavali pre 50, 60, 70 godina i prirodu i šumu do pojave elektrifikacije i ostalo. Mi moramo da shvatimo da taj svet koji sada nije tako dalek, je bio sve prisutan kod nas i u tradiciji, negde se zadržao duže, negde kraće i naravno sve običaje prati modifikacije, to je sasvim normalan proces koji se dešava u narodu. Pomenuli smo sada, je Anđela pomenula izlivanje vode. Da.
Šta je to? Pa već smo, već kao što sam rekao na početku izlaganja, jeste da Vlasi zamišljaju onaj svet bez vode, bez svetla. I to je vezano, dakle, za to da se obezbedi. Upravo mora da se pokojnik obezbedi i voda za svoje potrebe tamo, jer on nastavlja život. I za umivanje, i za pranje, i za piće, za sve ono što je voda neophodna. Ali takođe Vlasi, kada neko umre, zamišljaju da on prelazi preko potoka, odnosno preko reke, gde se nalazi brvno, i ukoliko je pravedan, to brvno se širi i on direktno prolazi u raj. Ukoliko ne, on se skuplja do jedne niti gde on propada i u večnoj reci 7 godina, dok se ne nameni sve i dok ne prođu sve daće, odnosno pomane, i na taj način posle on već sa svojim precima i nastavlja sa svojim životom tamo. Anđela, šta ćete još obraditi? Zajedno radite na tome da ne bude zabune, ali prosto sam negde podelila ko će o čemu da priča. Dakle, šta ćete još obraditi u ovom dokumentarnom serijalu Počudište? I zašto ste ga nazvali Počudište? Šta je to? Pa, pre svega, Počudište je bajelica. Dobro. Bajelica... Jel dolazimo sad do vlaške magije? Ne. Doći ćemo. Više protiv uroka i zaštita protiv uroka. Protiv uroka, dobro. Zaštita protiv uroka, ali je sama bajelica vrlo poetična. Ja sam slučajno došla do knjige koja je vezana za bajelice u Petničkoj biblioteci. Jel dugačka, znate na pamet bajelice? Ne znam, ne znam. Ne znam i na pamet. Rekao da čujem. Ali pre daleko, pre svega ovoga, pročitala sam tu bajelicu i mnogo mi se svidela kao pesma. Zato što konstantno spominje čudno, čudnovato. I ostala mi je urezana duboko u podsvesti, tako da kada smo tražili prikladan naziv za naš serijal, Počudište je bila prava reč. Jer to je ono što želimo da prikažemo. Čuda koje su svuda, ali čuda koja su u samoj realnosti. Jer nema potrebe da pravimo pompeznim ili da preuveličavamo stvari, jer samo ako pogledate bilo kakav fenomen... Niti da se plašimo na kraju krava, upravo, da se i plaše. Tako je, pa upravo to može i da se vidi. Kada pogledamo stvari na način kakve jesu, možemo da vidimo pre svega da nema potrebe da se plašimo, a s druge strane da realnost zaista jeste počudnija od bilo čega i magična. I to je negde osnovno što želimo da prikažemo. Jer upravo to može i da se vidi u našem serijalu, da stvarno nema ničeg bizarnog kao što je kult mrtvih kod Vlaha, upravo taj deo oko izlivanja vode, takođe kako su nekada izgledale Rusalje, Zmaj, Muma Paduri i sve ono što na neki način oslikava deo vlaške kulture, pošto je tekako veliko, sve to može da se vidi kod nas. Ali upravo ono gde su ti pompezni naslovi bili u novinama i u člancima da je Muma Paduri usmrtila, ne znam, 2 lovca u Zaječaru pre nekoliko godina, upravo u našem serijalu ljudi mogu da vide da jednostavno to je ono što je sasvim normalno. Vi se pišete Muma Paduri, ko da to treba? Šumska majka. Ja nemam pojma o čemu pričate. Šumska majka, dobro. Da, šumska majka, ženski demon koji je prisutan u vlaškoj kulturi, gde postoji niz verovanja na kako može da se vidi i čuje i koje oblike sve ona. Kao i za vile. Od prilike nešto tako, da bismo približili gledaocima, ali to može da se vidi da to ništa nije strano. I da je sve prisutno i dalje živi, jer postoji i dalje strah, mi ne znamo, ono, od noći, deca se plaše noći, prvo to, baba rogi i ostalo. Mraka, da. Tako i ovde kultura jedna objašnjava nešto što može da bude strano. Imamo i baba rogi i veštice i zubić vile, sve. Sve postoji, pogotovo sada usvajamo i tradiciju i zapadnih kultura i imamo i Vladimiri i svašta nešto. Da, pričat ćemo o noći veštica, ali ono, počeli smo, dakle, objasnili smo da to što mi kažemo za nešto da je bizaran običaj, da je ovako, da je onako, i to što je nama strano, zapravo polazi toga što se mi nečega što ne znamo, što ne poznamo, što nam je na prvi pogled deluje strašno, zapravo plašimo. I ono što nas plaši jeste i vlaška magija. Upravo zbog nepoznavanja kulture i jezika. Šta je vlaška? Ali to postoji?
Vlaška magija. Sve se bazira na autosugestiji. Neki ljudi neće ni da idu tamo, uopšte neće da... Jeste, kad neko sretne devojku i hoće da priđe, ona kaže da je vlajna, oni odmah to povezuju sa vlaškom magijom i sigurno ko zna šta će da mu uradi. Postoji niz slučajeva i primjera tako. Mislim, apsurdno je o tome govoriti u 21. veku. A ne, vidite, zanimljivo da uskočim, ne plaše se muškaraca vlaha, ali vlajni... Nismo. Vas se ne bih uplažila. Jednostavno, nema tu ničeg strana. To je jedan stari oblik bajanja i kao što je i koleginica rekla... Evo istina, ispada mi. Šta ovo znači sad? Ovo je nešto ste mi vi napravili sad ovdje. Tu je hemijska. Ne, mi samo širimo dobro. Kako sada da mi ispadne hemijsko, mi se nije desilo nikada. U ovom trenutku, da. Da. Jednostavno, ničeg nema tu pompeznog. Upravo desio se onaj slučaj za koji svi znamo, 2007. godine u Jabukovcu. Jabukovac, jeste. I kada je sve to nastalo, upravo su mediji... To je ono ubistvo. Ubistvo, jeste, gde je rečeno kao, eto, bio je pod uticajem vlaške magije, pa je on počinio taj zločin. Naravno, cela pozadina i cela priča je drugačija. Jednostavno, ne može magija da utiče da iko počini ubistvo, zločin i sve ostalo. A zbog čega nam je, zašto u to verujemo, zašto o tome tako razmišljamo? Zato što nam je nepoznata kultura, jezik i... I jezik nam je nepoznat. I tekako. I onda, naravno, kada neko dođe, evo sada, na primjer, da odemo na Haiti, gde je vudu magija i, naravno, svako bi ono, organizam deluje da čovek se jednostavno drugačije i neracionalno ponaša u datom trenutku kada vidi sam neki stran običaj koji mu je dalek i ostalo. Vi razumete vlaški? Da, razumem, znam. I dobro, vi vlak ste, pa onda... Pa ne, čega da se plaši. Nemate čega da se... A čekajte, objasnite nam čega se mi to onda... Čega ne treba da se plašimo? Dakle, šta su ti bajalice? Ne treba da se plaše ljudi jezika i kulture. Kad se to dešava? Pa, prilikom bajanja, na primjer, evo, uzimam vodu za primjer ili med za ljubav. Jednostavno, žena koja se bavi bajanjem izgovara basmu ili bajalicu, koja je jako dugačka i traje nekad i do 45 minuta. Znate neku? Ne bih znao. Ništa ne znate na vašu? Ne, ne bih mogao da... Dobro. Jer jednostavno, one to šapuću, izgovara se tiho. I brzo. Pa nije baš brzo, pošto neke traju basme i do 45 minuta. Dobro. Ponavljaju se po 3 puta da bi bilo delotvorno i upravo ta tiho izgovorena reč daje na snazi onome ko dođe kod žene i misli da će se nešto desiti. Kao što, na primjer, med za ljubav i sada ona kaže, evo sad, ja sam ti ovo izbajala i ti namažeš iza... Ti to treba da popiješ? Ne da popiješ, namažeš iza uveta ili napraviš krst na cipeli. Ona ga je samim tim naterala da on izađe, da nije depresivan, da upozna nekoga, jer nijedna neće kao reći, eto, napravit ću ti med za tu i tu osobu, nego za tvog suđenika ili suđenicu. Samim tim... A nešto loše? Pa, znate kako? Dešava se. Ja još nisam sreo takav slučaj, niti da su ljudi odlazili da je neko nekome napravi nešto loše, nego jednostavno strah. Ali druga stvar, setite se šta se dešavalo tokom 90. godina, gde je postojao veliki broj proroka, vidovnjaka, koji su uzimali novac, pa ne znam, lečili i sve ostalo. Ne može tu ni vlaška magija, niti bilo koja magija na svetu da pomogne, ali to polazi sve od nas. To se kaže, neko ti nešto uradio. Neko ti nešto uradio. Sami sebi radimo. A ovo kad kažete priča, govori, izgovara reči i tako dalje, na primjer u tu neku vodu ili med, to me podsjetilo, recimo, čitala sam o tome da čak i naučno dokazano da voda informaciju čuva. Čuva, da. To je tačno. Pa čak imate u crkvi kada se nešto okadi pa se čita molitva, ali tako, sveti se voda, nije to džabe sve povezano, pa ali tako? Pa znate kako, pogotovo ako je dokazano da voda čuva informaciju, ja sam o tome čitala. Apsolutno, ali opet ja ne bih mogao sa stanovišta etnologa da pričam na taj način, jer jednostavno ne samo da ne poznajem taj deo nauke, jer jednostavno nisam se bavio time koliko voda čuva informacije i da li čuva stvarno voda informacije. Nisam naučnik sa te strane. Ali ono što se tiče u narodnoj tradiciji jeste, voda je svuda sve prisutna i u crkvi i ostalo, i naravno da se to prenosi. Ali sa druge strane, gledajte, ona je nama neophodna za život i to pridajemo veliki značaj samoj vodi kao i vatri. Imate živu vatru, imate vodu, pa kada se gasi, ne znam, olovo, koristi
se voda i olovo i opet se izgovara protiv uroka tiha bajalica. Da li je to srpski ili vlaški? Da li je to bilo koji jezik? Upravo ta tiho izgovorena reč daje na snazi nekoj ženi ili čoveku koji se bavi bajanjem i onda to naše nerazumevanje. A s druge strane, ukoliko se mi malo bolje osjećamo, eto, pridajemo značaj, da, uradila, super mi je. Od toga samo od nas polazi. Autosugestija je čudna stvar. Placebo. Upravo. Zbog čega nas, pa dobro, u stvari mi smo negde i u celom ovom priču mi dali odgovor na to pitanje, zbog čega nas serije, filmovi, knjige, spisi, bilo kakvi sa ovom tematikom interesuju, baš zbog toga što nas, što u nama izaziva pa čak i te strahove i tako dalje. Šta, kada ćete završiti Počudište i šta je osnovni cilj? I šta ćemo još moći da vidimo? Ne morate sve da nam kažete, pretpostavljam da ne želite. Počudište je tek u začetku. Mi smo uradili samo pilot epizodu i trenutno tražimo partnere i prijatelje projekta koji će nam pomoći da realizujemo to, zato što radimo samo uz... S pomoć štapa i kanapa. Uz magičnu moć entuzijazma. Ali čini mi se da će to da bude gledano. Da će to biti gledano. Vidite da nas interesuje. Trebalo bi da bude. Zato što neke stvari koje ćemo obraditi jeste i vlaška magija, kult mrtvih, ali takođe i tradicionalna muzika, različiti običaj i fenomeni poput snova, bajki i druge stvari. Dakle, sve ono što čoveka zaista prirodno interesuje, jer kao što sam već napomenula, svi smo mi suštinski iracionalna bića. Jesmo uokvireni jednim racionalnim svetom, ali imamo nužnosti ka nadrealnom, odnosno ka intuitivnom. To nas vodi i samim tim nas interesuje. A šta je cilj? Šta biste voleli da postignete ovim projektom? To je dobro pitanje. Ono što želimo jeste upravo da predstavimo stvari onakve kakve jesu, ali iz ugla naučnika i umetnika. To znači da Aleksandrova uloga je pre svega da predstavlja raciju, da objasni poreklo i koren nekog običaja, dok sam ja kao umetnik tu medijum između naučnika, fenomena i samog posmatrača. I tu sam da iz šireg ugla kulturološkog objasnim zašto su stvari takve kakve jesu. A kao umetnik imam pravo da zagazim u bilo koje polje i da predstavim stvari onako kako ih ja doživljavam. I da vam to niko ne zameri. I na taj tako je. On mora da pazi, ja ne moram, ja imam punu slobodu. Dobro, ali to je suština. Uz nauku i umetnost prikazati, sačuvati neke stvari od zaborava, ali i stvari koje su tabu, koje se predstavljaju kao bizarne, predstaviti na pravi način i učiniti ih manje bizarnim. I pristupačnim, nekako ih ogoliti. Prosto predstaviti samu lepotu i običaja i ljudske misli i samog života. Ko će biti sagovornici u ovom serijalu? Da li ćemo moći da vidimo razgovor sa, na primjer, ženom koja se bavi vlaškim običajima ili magijom, ali mogu da kažem vlašku magiju? Pa možete, pošto sada ovo termin ušao u upotrebu. Tako da, bit će ljudi koji su krajnje nepoznati, ljudi koji nisu imali prilike, a koji nešto rade i stvaraju. Neće to biti samo ljudi iz seoskih sredina, nego i upravo iz urbanih sredina, ljudi iz drugih pripadnici drugih nacionalnih manjina, da prikažemo na pravi način, da prikažemo i romsku tradiciju i Slovakije. A šta je vama, znate dosta, to vam je i posao, znate dosta, šta vam je bilo, za vas postoji nešto što vam je najčudnije? Ili se ni zašto, ništa vas nije iznenadilo? Pa ne može da vas iznenadi jer vi očekujete nešto. Tako da jednostavno samo iznenađenje kao iznenađenje, vi ste krenuli na teren da već budete iznenađeni. Tako da, ali svakako uvek postoji to novo saznanje, nova informacija koju dobijete na terenu, što i onda shvatite da je i dalje nešto živo prisutno, što ste možda samo pročitali u literaturi, a i dalje postoji na terenu. Imate tradicionalnu romsku svadbu koja se dešava na svega 5-6 kilometara od centra Beograda, koja je prelepa i traje 7 dana po svim onim
u literaturi poznatim običajima koji moraju da se urade tokom tih 7 dana. Tako da i u urbanim sredinama imamo materijala za istraživanje, za rad, ali da se sve to plasira kako treba. Nije vezano za selo, ruralno, za nepoznato, strano. Tako da želimo da kroz 12 epizoda kako smo planirali, da sve to prikažemo i da jednostavno učinimo dostupno građanima Srbije pre svega, a i sveta. Pošto smo ubacili engleski subtitle, aha, da svako može da razume i da približimo i Balkan i tradiciju i običaje našeg naroda. Ali na onaj pravi način, da to nije samo kada se čuje za Srbiju, da su to ubistva, zločini, sve ono po čemu nas već godinama osuđuju, nego i lepotu naroda i življenje na Balkanu i tradiciju. I različitosti tako. I svih tih običaja. Nadam se da smo ovaj razgovor vodili na pravi način. Cilj nam je bio da baš predstavimo sve da običaj onaka kakvi jesu i radujem se, baš jedva čekam da pogledam ovaj vaš dokumentarni serijal Počudište i želim vam sreću. Hvala. U tome.